i pročitam nešto i ujedno da prokomentarišem neku reč više na temu, ja sam je izabrala, tajne zodijaka. Ovoga puta bit će to, znači, počet ćemo od ovna, naravno, kako ovna da preskočimo, uzet ću naočare, pošto mi je lakše da ne naprežem oči, a i ovdje je malo mračno, i slova. Znači, rubrika je tajne zodijaka, pokazat ću vam, pisala sam svojevremeno rubriku dvonedeljnu, znači kako bi izlazila nova drevija, i uvijek sam imala ponedje tajne zodijaka ovan u ljubavi. Pa da počnemo i da krenemo redom. Ovan kao prvi kardinalan znak je najviše okrenut sebi, pa mu često kažu da je narcisoidan i egoista. Moglo bi se reći, zar ne? Izvinite, dragi ovnovi, ali to nekako, vi ste prvi, svakako, i ono gledalce uvijek vam negdje usput. Bilo da je u džepu, bilo da je u izlogu neke radnje, bilo da je u kući, da ste onako i okruženi, volite vi da ovako malo više se ogledate i volite vi sebe, što je dobro. To nije uopšte loše, obično druge neke znake učimo da vole sebe. Ako ne volite sebe, onda nastaje problem u ljubavi. Idemo redom. Ovan, kako se slaže sa ovnom? Ovan. Privlačenje na prvi pogled. Njihov susret može biti sasvim slučajan na sportskim terenima, zabavama, na tako nekim dinamičnim mestima. Najbolje se slažu kada jedno drugom daju slobodu. Kako im je Mars zajednički vladalac, tu može biti vatreni žustrih raspravki, pa čak i fizičkih okršaja. Nije dobro. Tu već morate malo, što kažu, da prikočite, da povučete ručnu i da izbrojite do 10. Jeste Uran boravio, Boga mi, prethodnih 7 godina, od konačno ušao u znaka bika, neće se više vraćati u znak ovna. Verujem da ste onako iskusili što šta. Tako da svi kardinalni znaci, poneviše vi, jer ipak je Uran vama bio ono usijana glava na kup. Tako da sad malo odahnite i nemojte reagovati iz taka, kontrolišite se, mada mladim ljudima je to malo teže, ali ipak pokušajte, pogotovo kad imate Sunce kvadrat ili opozicije ili Marsa, Marsa i tako nekim aspektima koji malo su žustrije temperamente. Idemo dalje, ovam bik. E, ovdje je povuci, potegni. Ovan će odmah reagovati na bika i biti inicijator čak i kada uđu u brak. Ovan voli da i da zaprosi i žene ponekad. Onako umeju da nekako odvuku, odvedu do oltara. Bik je tolerantan i prihvatit će svaku akciju ili savjet ovna. Da. Ali ako ovom počne da mu soli pamet onako po narodski ili da mu se penje na glavi, reagovat će rušivački. Nemojte to ni pokušavati, jer ipak je bik zemljani znak, teško ga je nekad istrati iz takta, ali ima onu žutu minutu, ne mažite crveno, naravno vama, znate da je njegova boja crvena, vi isto ste malo izvolite, izazivate, kontrolišite se, naružite se strpljenjem, neka vas bik tome nauči, a on to zaista zna. Znači, savjet ovom treba da zna kad treba da stane, da im izaziva bikovo strpljenje, da sačeka pravi moment kao što treba da mu saopšti sa buketom najlepših reči i poljubaca. Bik ne treba sputavati ovna. Ne. Ili vredi bik.
Ovan je takav, nekako je svoj, je samostalan i teško mu padaju te stege i kontrole. On što mu više branite, on će previše da se opire. Tako bolje da u startu i sam Bih zna sa kim je u vezi. Da ipak to malo onako, tu energiju malo sublimiraju i te neke navike. Jer dobro je kad bi, ako bi Bik, na primjer, imao Veneru u Ovnu ili Ovan Veneru u Biku, tu bi već bilo malo više onako razumevanje. Idemo dalje. Ovan Blizanac. Ovan sa Blizancem se obično sreće na nekim društvenim skupovima, zabavama, komšiluku, preko rodine, preko pute, na nekom putu itd. itd. Lako ulaze u vezu koja je puno uzbuđenja, lepe priče, pa je one oštrije domačevanja rečima. Uf, Blizanac u tome uživa. On voli da priča, da razmenjuje mišljenje, je radoznao nekad kao dete, ne znam na koju prestranu. Ovan je pa duhovit, pa zanimljiv, zna da bude veoma. I tako te njihove dosetke, i to zaista može da preraste onaj lep humor, ali da dođe i do tog nekog, ako krenu onako da jedan preko drugog govore, da se prepucavaju i da se mačuju rečima, da bolje bi bilo malo da grade tu parlamentarnost. Znači da jedan drugog saslušaju oko toga i kako moguće. Mada, eto, već znate. Znači, veze im oscilira od najlepših strasnih zagrljaja do pakovanja kofera s pretećim zbogom. Da. Nije teško Blizancu da spakuje ni ovu. Tako da tu je nekako uvek to nešto na žiletu ukoliko se tu negde malo ne usaglase. Sve dok postoji ljubav i žar, ovo dvoje pozera će ostati skupa, u suprotnom tražeći uteku na nekoj drugoj strani. Šta je tako se volite? Pokušajte da se nekako pronađe, sačekate malo vreme da vam izgradi odnos. Godinu, dve, kao i bit će još reći kod nekih znakova, da je baš potrebno malo više vremena da se te neke stvari slegnu, da se usaglase. Savet, da nauče da spuste lopticu u kritičnim momentima veze. Spustite lopticu i igrajte neki sport, stoni tenis, nešto sa loptom. Ja, Blizanac je ovani sportski znak, voli terene, Blizanac također volite neke sportove tipa kuglanja, već i ti sa tim lopticama, tenis, stoni tenis, tako zabavite se. I ono, ne ljuti se čoveče, dobro bi došlo. Ovan rak. Ovan i rak se mogu sresti prilikom kućnih posjeta u restoranima, kafićima. Ovnu će se dopasti rakova prijemčivost i brižnost do razvaženosti koju su imali kod svoje majke. Da, rak je nekako uvek rame za plakanje, to nam je opšte poznato. Tako da i ovnu to dobro dođe, ali on je nekad bebast, ma kako bio ljud, prgav, naprasit. Ima tu neku, on je pa prvi nekako. I nekad i u toj svojoj dobroti ima i naivnosti u njegovom, tog dečeg nečeg neiskvarenog, ma kako delovao, bučno, žustro i sve tako. Tako da odlično će mu prijati ta nežnost i brižnost traka. Da i on negde nađe utočište, lomovi se često probijaju život nekako sami i moraju da se bodre i da budu, što kažu, pokretači i poborci, da jednostavno nekako im život skreira tako neku priču da se kroz život obično probijaju sami. Dok je rak više okružen ljudima i retko kad bude onako baš sam. U potpunosti. Rak će lagano pridobijati ga u svoje okrilje, ovna i svojom rak će lagano pridobijati u svoje okrilje ovna
i svojom suptilnom dominacijom ovladati njime. Da, rak to zaista ume. On je, on što ume da vam obrne pamet preko noći praktički. Nije džaba mjesec vladar. I ta njegova klešta kada onako zatreba, nije rak naivan. Ne, nemojte se varati. Voli on da onako uštine kad zatreba. Savet, ovam treba da pazi kojim se sredstvom ljubavi s rakom služi, jer ta ista sredstva mogu biti opruta protiv njega, upravo smo rekli. Znači, ovan mora biti onako iskren za kuću, da može da ide, da ode tako, ali da uvek misli, da mu je misli kuće, dom, porodicu, koliko su u nekoj zajednici bračne, da žive zajedno. Tu zaista ne smije da se zaboravi, da tamo negdje ode i da zaboravi te neke svoje porodične obaveze. Što raku to teško da može da se desi, jednako je baš neki rak sa nekim tamo aspektima koji malo više ga vuku, da nije tipičan rak. Za tipičnog raka važi. Ovan lav, dve vatrene prirode, ovan će ostati zadivljen lavovskim temperamentom i teatralnim stavom i tada priskočiti da mu parira na ljubavnoj sceni. On tu uživa, bukvalno. Obično se sreću na zabavi, diskoteci, društvu, teatru, prijemima i svim tim nekim društvenim događajima. Nema kod njih dvoje dosade i svađe im dođu kao razbijanje monotonije, upravo tako. Ova su vatrina znaka, ovan je lav, lav je, ovan je esu da zna da nekad bude malo nestrpljiv, da sa lavom hoće da se nadmeće, da oko to ko je prvi lav voli da se pita, da on je stabilan, fiksni, ovan je malo nestrpljiv, kardinalan, pravit će i te neke greškice možda s početku u vezi i inače sklon tim nekim takvim situacijama i tim nekim drčnim stavom, a dok lav ne voli i da, na primjer, lav ne voli da mu niko ugled ruši, pogotovo javno, drži do dostojanstva, tako da on na to mora da isto gleda sa poštovanjem. U suprotnom, teško da će ta veza dugo opstati. Ova devica, ona može zainteresovati stidljiva i nenametljiva devica, sreće se na radnom mestu, u administraciji, pisarnicama, knjižarama, prodavnicama i slično. Obično ovan je pogledač njihove ljubavne veze. Devica će zadiviti ovna svojim visprenim umom i primerenim dostatkama i eto puta do njenog opreznog srca. Njihovo prilagođavanje može trajati neki godinu do dve dana kada stupa veze i brak. Da, ovo je zaista dosta, pogotovo što su ovan i devica u tom nekom prilagodljivom aspektu, gdje zaista će trebati ono različiti suštinski karakterno, ovan kardinalan, devica promenljiv znak, zemljani, ovan pa vatreni, inače su na 150 prilagođavanja je zaista ovdje potrebno. Jer ovan voli tu neku avanturu, dinamiku, dok je devica više tu sva u nekom stereotipu i rutini, tako da će zaista tu trebati više vremena da se te prirode usaglase. Jednako su im neki poznaci negdje slični, pa nešto što ukazuje da će te dve osobe, ovan devica, opstati na duže staze. Ova vaga. Njihov susret se može svrstati u najljepše susrete na svijetu. Na najljepšim mestima se sreću grada, teatar, koncert, ples, igra. Posle dužeg prilagođavanja ova veza može da opstane i dugi niz godina. To je vrlo česta kombinacija ova vaga. A to ono što kažu vaga, Venera, ovan Mars, dva suprotna, opozitna, ali se jako privlače, jer oni su predstavnici te nekog muškog, ženskog principa i te neke osnove odakle sve kreće po pitanju ljubavi. Tako da će sigurno i oni trebati da ovan taj naglost vaga tu neku odmet, stalno kolebljivost,
odmerenost, njeni tasovi, uvek to smo uvijek naglašavali. Ona sve, nije džaba sused, devica vaga, isto voli da to nešto cinculira, da merka, da odmerava dok se odluči, tako da ona će sigurno pre krenuti u akciju, ali vaga mora da zna. Vaga je ipak ona šarmantna koketa. E, ako tako pristupi, kreće priča, a onda kreće usaglašavanje te različite prirode. Znači, ovako, ova se, će se otvoreno diviti lepoti vage, a od ratobornog momka ili devojke iz kraja napravit će umljatu i poslušnu macu. Ovan mora da neguje lepu reč, diplomatiju i učitivost i takt u ophođenju s vagom. Vaga mora da usluškuje ovna, da ga ne osporava. Da. Ovo što kažu, da se nađu sreće na sredini puta. Što je lepo rekla Nedina, lepa pesma, da se nađemo na sredini puta. I tu može da bude nešto i da ta veza opstane. Vaga često ta je koja može da više da ode, ova se i uvijek se vraća. Nekako mu je vaga očaravajuća, pa verovatno zato. Ovan škorpija, sreću se na raznim mestima, nekad mračnim, opasnim, kritičnim, pa i tužnim, neće dugo okolišati ove dve emotivne, eruptivne energije, a da ne da eksplodiraju u ljubav nad kojom dominira strast. Ljubomora je najveća pretnja njihovom opstanku, a potom je rivalski odnos. Oboje vole da se pitaju. Da. I škorpija je sva onako, da ne kažem, uštogljena ponekad sa onim stavom autoritativnim i sa tem ćutološkim i tim. A ovan bi pa sve da zna odmah. Škorpija se ne da pritvorena, ona onako zna da malo to igra igricu na svoj način, da ga ikulira, da ga ignoriše i da on stalno nekako tu nasrće i da te neke svoje, te eruptivne prirode, da ne podrije tu njenu eruptivnu prirodu kao i jer on je sad takav, tako da zaista i ovdje je malo odnos kompleksan i treba da se radi na tom odnosu. Znači, oboje vole da se pitaju, savjet škorpija da obuzda svoj sarkastičan jezik. Škorpija uvijek tako voli malo da bocne. Tako je u prirodi. A i ovam, Boga mi da kaže svašta. Tu što kažu, ako opustanu, super, srećno. Ovan strelac, dopadljivost na prvi pogled upoznaje se najčešće na sportskim mestima, putovanjima, obrazovnim institucijama, duhovnim mestima, hotelima itd. Da ne nabravimo, nekada su to ljubavi koje dotiraju iz školske klupe. Lepo. Ovan će otvoreno izražavati osjećanja prema strelacu i obrnuto. Ovan mora da se pomiri s činjenicom da strelac ne trpi stege. Nijedan ne trpi stege, definitivno. I zaista nekad može da počne ta neka ljubav i školske klupe od malena, čak možda iz obdaništa, da se nekad u životu sretnu na nekim od svojih puteva, bilo avanturistički, bilo poslovnih, jer strelac je često sa tim koferima, a i ovan voli da putuje, pa eto možda ili tim nekim duhovnim mestima, svetim mestima, ko zna, negde i Boga možda opet ponovo spoji. Tako da, to je suštinski dobra, skladnija kombinacija i slične prirode. Ovan jarac. Ovo će se dopasti ozbiljnosti i privrženost jarca, pa će pokušati da ga osvoji isprobani varijantama zavođenja. Jarce će s početka ova nervirati svojim prepotentnim stavom i izlaganjem. Da, jarac voli da ide sve na sigurno i nervirat će ga verovatno ako bude onako napadan, sve to da bude na brzinu, a opet jarac kao rak je onako oprezan, još je onako još tvrdokorniji,
Tako da to može da bude zaista onako da naleti na, na zid, da, da lupi glavom o zid i da se opet ono, pa pokuša ponovo dok ne uspe da dođe do one srca, jarca. Pokušat će povlačenjem da ga ohladi na neko vreme. Da, morat će onako da odigra neku igru, iglicu toplo-hladno. Jara će onu ulivati poverenje. Kako su oboje duhoviti, tu će biti puno zabave i smeha. Da, kasnije već sve to lakše, jer zaista su oba znaka, onako ja recimo po prirodi svoj, taj neki karakterističan duhovit izražaj. I Jovan sam po prirodi je duhovit, tako da tu mogu ta neka zaključka da ih onako baš dobro zabavi i nasmeje i da ih zadrži da jedna, kada se opuste. Samo je taj početak verovatno malo komplikovan. Jedno drugo će podsticati u ambiciji, to sigurno, a i nikada im neće zadugo zahvaliti krov nad glavom. Jarac uvek nekako dobro nekako mu se postići. E sad naravno uvek nećemo nikad zaboraviti osnove natalne karte. Tako da ovo pričam uopšteno, znači na temu to ono što kažu, eto čisto da nešto kažemo, a opet uvek je natalna karta prioritet i najmerodavnija. Ova vodolija, toplo-hladna varijanta odnosa, njihov susret je prijateljski sve do momenta dok ne prorade ljubavne varnice. Obično se sreću u društvu prijatelja, diskotekama, restoranima, klubovima i tako dalje. Vodolina originalnost i otkačenost tomu daje dodatan stimulans da bude ono što jeste, pa i da nadmaši sebe. A u vodolija je zaista Jovan, to je za jedna veza puna uzbuđenja i strasti, svađe, svađe, svega nečega. Tako da to je jedna zaista turbulentna veza često i treba zaista puno ljubavi da bi, se, da bi ta veza opstala i tolerancije. Svet se odvija brzinom munje, zabavljanje, brak, deca, pa može se nekad desiti taj razvod. Vodolija je uvek negdje ako ima neke aflikcije, ako su podobna, tu malo može da dođe do tih ili kriza u braku, pa čak i do razlaza i razvoda. Ako vladaju svojim temperamentom, jedno i drugo čuju u pravom momentu velike su šanse i da dočekaju starost skupa. Znači, na svakoj vezi ipak se mora poraditi, na nekoj manje, na nekoj više, neki se manje snađu, neki se više nađu. Sve je to negdje u zodijaku zapisano. Eto, čak i ovako kroz neku zabavnu rubriku možete nešto zanimljivo spoznati. A ja se ovdje, eto, prisetih pa da podelim sa vama za one koji možda nisu čitali Grand Revi. Idemo na kraju Ovan ribe. Ovna privlači tihi šarm ribe. U nekim svesnim fazama Ovan će pokušati da se iskobelja iz tih ljubavnih dubina i vrtloga strasti u kojima riba zavodljivo i zadovoljno pliva, ali će ga sve vući ka njoj. Da, riba pliva uzvodno, nizvodno, verovatno će ovdje morati da pliva onako uzvodno, da pokažete sportski duh koji će privući ovna, jer on voli jake, ako muškarac voli jake žene ili obrnuto, i tako da će verovatno morati pokazati neku svoju snagu koja će primamiti ovna. Ljubomora bi mogla da uguši ovu vezu. I ribe su ljubomorne, ne mislite. Nekad vrlo često ribe imaju Veneru u ovnu ili Mars u ovnu ili Veneru u biku ili tako. I ona je baš između dva ljubomorna, da, blizu je, znači može otići do bika i unazad, ako je u vodolije, već malo je blaža šansa da bude toliko ljubomorna riba. Mada ako opet neki tamo znak, neka planetica zavutala neku ljubomornu kuću, opet problemi. I idemo dalje.
Znači, ljubomora bi mogla da uguši ovu vezu, pazite. Savet, ovan treba da intuitivno osluškuje ribu i njene naizmenične faze raspoloženja i da pusti da sušuška u svoje snove na neko vreme. Riba da se kloni bilo kog uslovljavanja i ucene u strahu da i ova ne napusti. Da ribe znaju da se plaše, da tu negde malo drame, da plaču, da tuguju i da tom nesigurnošću možda još više odbiju taj neki, tog nekog ovna i da ostanu same. Zato ribe, potrudite se da ne padate, da vas emocije toliko ne potope da padnete i ovnovi su opet onako, vole tu neku vašu pritajenu jačinu, tu vašu senzualnu prirodu, to nekako iskombinujte u sebi, nemojte previše padati i gubiti sebe. Ovan neće nikad izgubiti sebe. On je taj pesnik koji obožava sebi, koji voli sebe. I vi morate od njega naučiti da zavolite u osnovi sebe, onakvi kakvi jeste. Eto, to je bilo to iz ove rubrike Tajne zodijaka i ljubav po znacima. Ovog puta je bilo ovan u ljubavi. Sljedeće, naravno, bit će bik u ljubavi. Slušamo se i pratite me. Sve vam najbolje želim. Prijatno.